srpska i engleska verzija da se upotpuni inspiracija onih koji bi da bez ikakve moralne granice rade svašta. Ubeđeni da su im ovakvi postupci dozvoljeni. Uopšte nije važno ko je to zaključio. Uopšte nije važno ni ko je na slikama. Jer odsustvo pristojnosti je toliko očigledno. Sve je to deo ove prljave naše političke scene u kojoj prosto možete ljude baciti u blato, možete im činiti šta god hoćete, a da pritom ne odgovarate. Konačno, tabloidi, javno mnjenje, takođe otrovano zapravo takvim diskvalifikacijama ljudi. Nađite, gospodo, one koji su to napravili. Uvredljivim plakatima oblepljene su bandere u centralnim ulicama na Banovom brdu koje okružuju zgrade opštine i pošte, stanicu milicije. Jeste to politika i jeste to javna ličnost, ali je bilo kakvo oslobađanje od odgovornosti, pošto je slučaj ekstreman, neprimenjivo, kažu pravnici. Ja bih možda mogla to da svrstam u neku vrstu kao uvredu, koja postoji u krivičnom zakoniku, postoji i u zakoniku o javnom redu, novom zakonu o javnom redu i miru. Za to krivično delo, ako bi ga tako okarakterisali, to je samo privatna tužba. Ja sam videla da gospodin Janković neće da reaguje. Ličnost sa uvredljivih plakata se samo kratko oglasila porukom da građani znaju o čemu je reč. Bilbordi su jedno, a drveće, bandere, ograde nešto sasvim drugo. Možda bi komunalna policija trebalo da skida uvredljive plakate i poruke. Da li je uopšte potrebno reći, bez obzira kome su upućene.